Zaista malo sam uzbuđen, kao i svi mi ovde, vidite veliki broj ljudi. Izuzetno važni izbori, ali izuzetno velika pobeda Srpske napredne stranke sa svojim koalicionim partnerima. I zaista njima se zahvaljujem, nek ne nabrajam, znate vi se koji su, ali ovako jedan rezultat i ovako veliko poverenje građana, da budem iskren, nisam očekivao. Zaista sam toliko srećan da ne znam ni šta bi rekao. Reću vam podatke, izašlo je 26.178 birača, 16.812 glasova je dobila koalicija predvođena Srpskom naprednom strankom, to je 64,3% ili 38 mandata. Posle 12 godina vlasti i prosto ovoliki pritisak opozicije i ostvariti ovakav rezultat je veliki podvig. Zaista, jer rezultat je bolji nego pre 4 godine. Zaista, mislim, to je, znači da građani veruju i to je jedan veliki motiv i za mene jedna velika obaveza da budem u službi građana. Ja nikada nisam bio predsednik opštine, nego sam bio jedan prvi među jednakima, onaj koji je služio svojim građanima. I to ću tako nastaviti i verujem da je to u stvari recept za stalne pobede. Mislim da čovjek mora bude srećan kada ovoliko poverenje ima, ali moram da se zahvalim svim ovim ljudima, jer da nije njih ništa od svega ne bi bilo, naravno. Ovoliki broj aktivista, ljudi koji vole ovu stranku, vole ovu koaliciju, ovoliki broj ljudi koji veruju ono što radimo, ono što pričamo i ono što se dogovaramo, zaista sam ponosan, zaista sam srećan i ponosan i verujem da i u narednom periodu ćemo ostvarivati ubedljive pobede i verujem da ovo nije kraj. Zaista, zato što znam da radimo ispravno, iskreno, kažem, slušajući ove opozicione stranke i ove ljude koji su svašta nešto danas radili, svašta nešto pričali, snimali, lagali, uglavnom lagali, to je ono što me posebno, ne znam kako bih rekao, ali posebno ne razumem taj odnos. Znači, nikada u životu nemam nameru da lažem građane. Onog momenta kad ne budem imao poverenje i odlazim sam, ne treba niko da me smenjuje i sve nas, sve moje saradnike, zato što lažima se ne postiže ništa. Istina uvek pobedi, istina uvek na kraju dođe na svoje mesto. Zato što pričali su svašta. I danas su pričali, zostavljali kombije koji su sa radnicima bili. Nikada mi na izborima nismo varali. Nikada svi moji ovde aktivisti, svi ljudi koji su sa mnom već 12 godina, 15 godina, znaju da sam uvek, da je uvek bilo ono što je bilo moje naređenje, da bude sve regularno i da bude sve ispravno. Zato što ni ja, ni mi svi koji smo ovde ne želimo da bez podrške građana uopšte vodimo ovu opštinu. Neću namerno da kažem ni da vladamo, ni da osvojimo vlast, ali ništa od toga, to nije to. Mi želimo da služimo ovom narodu i ovim građanima, zato što oni to zaslužuju. Pazova je jedna opština koja je geografski na izuzetnom položaju i koja je opština gde mora bude prosperitet i razvoj. I zato verujem da u budućnosti će biti sve bolje i mnogo boljih rezultata i znam šta treba građanima i znam šta su prioriteti i moram da kažem da te gluposti, kad moram tako da kažem, koje su pričali mnoge stranke opozicije ili važno, bez povezanosti sa republičkom vladom, sa republičkom vlasti, sa pokrajinskom vlasti, Pazova bi samo izgubila mnogo. Zaista sam srećan zato što su to građani shvatili da ta linija povezanosti će doneti Pazovi u budućnosti jako mnogo dobrih stvari za naše građane, za bolji život građana u Stare Pazove. Pobeda! Pobeda! Pobeda!